U prošloj epizodi smo Toma i ja posetili ruski supermarket Mere koji se nalazi u Batajnici koji nudi izuzetno niske diskontne cene. Zanimalo nas je kakav je kvalitet ovih proizvoda, tako da red je došao da probamo njihove slatkiše. Lupite like, ostavite subscribe, a mi ajde da krenemo sa današnjom epizodom. Ćao drugari i dobrodošli u nastavak epizodu u kojoj testiramo namirnice iz Merea, to je supermarket... Ruski supermarket, valjda ću dobro razumeo. Russian, my friend. Ono, diskont cene, sve je mega jeftino, probali smo slane proizvode u prošloj epizodi, u današnjoj epizodi nastavljamo s ovim slatkišima koje smo ovde kupili. Ima ih previše, bre. Ima ih previše, cene su zaista mega povoljne, najiskrenije. Da. I ono što nas zanima jeste da li je to, da li ta cena sad oslikava i niži kvalitet tih proizvoda, ili možda to nije toliko loše kao što ta cena predstavlja. Ono što sam ja rekao u prošloj epizodi, znači, ja sam probao neke ove slatkiše i mogu ti reći da su veoma dobri. Za te novce koje daš, čak i odlični. Čak i odlični, tako kaže Toma. Ono što smo probali u prošloj epizodi zaista je bilo iznad našeg mog očekivanja, ništa drugo. Tako da ćemo krenuti, nećemo mnogo trošiti vremena. Lupite like, ostavite subscribe, a mi ajde krenemo sa ovom epizodom ovde. Može. Ništa, Milane, ajde prvo da krenemo sa krosanima. Ajde s ovime, pošto nam je ovo ovde. Znači imamo ovde pola kile kroasana koji se prave, da vidim gde piše gde se prave, Ishrana Produkt d.o. Paraćin, znači to se tu pravi, pola kilograma kesa, ovdje ima gomila ovih kroasana. Sve po 50 grama. Svi po 50 grama, znači 50 komada, da. Cijena je 276 dinara za ovu kesu. To košta onaj jedan, brate, kroasan, onaj kako se zove, 70, brate. Znači, 280 dinara za kesu kroasana, evo kako izgledaju. Osnovno pakovanje, međutim, mene zanima kakav je ukus ovoga. Znači, nevjerovatno je priča, evo kako izgledaju. Brate, zapravo ima čokolade. Dobro, izgledaju okej. Kao kroasančić, ajde probamo kakvi su. Napunjanje. Znaš kakvi su, brate, posjeća me na, znaš ono kada ostaviš 7-10, ono par sati. Pa onda naš malo lako se osuše. Malo jesu tvrđi, brate, ali okej su, brate. Nije uopšte loše. Može da prođe. Zaista može da prođe. Nije bolje od 7-10, ali nije ni lošije mnogo. Da, brate, opet možeš da uzmeš i cenu u obzir koja je stvarno mnogo niska. Ako je ovo 27 dinara po kroasanu, brate, ja. Ja sam u redu s tim. Ovo je skroz okej. Idemo dalje. Idemo dalje. Kad smo kod ovih velikih pakovanja, Rio Cake 500 grama. Ili ti Japa Keks. Misliš da je ovo Japa Keks? U promet stavlja PTK Triumf Stanić Kovačkih boraca Kraljevo. Jafa iz Kraljeva. Ali pazi, sviđa mi se što sve što smo probali je iz Srbije i iz manjih, da kažemo, manjih prodavnica, to jest proizvodnja. Manje više sve je domaća proizvodnja. Znači, ovo su sve proizvode iz domaće proizvodnje. To je tačno tako. 500 grama ovog proizvode je 226 dinara. Kako spevaj to? Ne znam, pola kila 226 dinara. Ajde, probamo da imamo kako je. Napišite mi u komentarima koliko košta Jafa, brate, zapravo. Mislim da je 100 i nešto dinara, ne znam koliko, 100 grama. Okej. Učinimo kako je ovo. Mislim, ne izgleda nešto, bog zna šta, iskreno. Ali, brate. Uz ovo ti treba mleko ili čaj. Suvo je, brate. Dosta je suvo. Ovo je želiš, baš suv kolač. Ovaj žele segment je jako tanak takođe. Ali opet, prihvatljivo je, brate. Vidi koliko ga dobiješ, brate. Opet, nije bolje od Jafe. Ali nije ni toliko lošije, iskreno. Ima neku svoju priču. Definitivno mi treba neko osveženje, Milano, za ovo. Ajde, samo da nešto da se osvežimo malo. Ajde, da smo uzeli nešto da možemo da se osvežimo. Kako je, brate? Šta ovdje imamo? Ovdje imamo sokove neke. Imamo dva soke. Jedno sok jabuka, sok pomoranđa. Sok jabuka, sok pomoranđa. Da. Znači, jabuka je 55, pomoranđa je 60. Šta ćemo prvo? Ajde. Pomoranđa? Daj jabuku prvo, jabuka je neutralnija. Ajde, imaš. Imamo kakve te jabuka, pa što me zanima.
Ono, klasično ambalažo od 1 litar. A, otvaranje ne ide, očigledno, ili Toma nije... Nisi dovoljno vežba u teretani, a? Brate, mili. Ajde. Dosta. Nema neki, iskreno nema ne. Miriše kao, brate, sirće, bukvalno. Ali zato ukus, ukus je to bitan, brate. A? Ovo je katastrofa, brate. Uf. Uf. Prokislo, brate. Nisi, nije ni prokislo, nego jednostavno, baš je loše. O! Zunba, ne znam gde se pravi, odakle, sad ću vidimo odakle. Bebekom Njegoševa, Beograd. Ovo je katastrofa. Ovo je, baš loše. Znači, evo, prva stvar koju možemo kažemo da je ono... Užas. Užas je ovo. Ajde, sipaj ovu pomoranđu da imamo. Čekaj da prospemo, ne mogu da popijem. Da, isperi moju čašu i donesi imam pomoranđu kakav je. Brate, šta? Ja želim da ti probaš ovo da otvoriš. Koliko je teško, brate. Kad sam počeo, brate, zato mislim. Ah. Ajde, imamo kakve povedenje tu vam ovaj. To je te prozirna boja. Miriše bolje, iskreno. Bolje miriše, imamo kako je. Znaš kako je ovo osjećaj? Kad ti ostane onako malo soka od pomaranđe i sipaš vodu i popiješ. Sipaš litar vode, brate, da. Ah! Ovo je ono najrazvodnjenija pomaranđa koju si ikada probao. Na, ovo nemojte to kupiti. Ovo je katastrofa. Da, mislim, 60 dinara, jesu da je 60 dinara ali litar. Ali ne, brate, ali ne. Ali, mislim, stvarno je ono... Nije, ni krđe, brate, iskreno. Ovo je baš... Ovo je prva stvar koju sam pozvao, brate, ovo stvarno nije... Ovo je nije... baš loše, na bukvalno, da, baš, baš je loše. I jedno i drugo je ono, jako loše. Ne preporučujemo ove sokove. Idemo dalje. Ali možemo da nastavimo, brate, sa, na primjer, štrudlicama. Ovaj. Ajde, može štrudlice da vidimo, pa ćemo onda idemo na domaćice. Da imamo štrudlice, štrudlice, štrudlice. Štrudla meša na 500 grama, 188 dinara. Bosni i Hercegovine, poreklo. Znači, prave su Bosni. Tako je. Imamo pola kila štrudlice. Ovde su se malo izdrobile, zato što je transporta našeg. Lepo mirišu, brate. Odmira. Uh-huh. Ajmo. Hmm. Ovo je okej. Okay. Uh-huh. Ovo je ono što očekujemo štrudlice u suštini, to je to. Ovo je okej. Okay. Baš dobro. Ovo je super. Ja. Za ove pare više nego korektno, nešto mi. Fenomenalno. Znači, štrudlice zaista mogu da prođu. Mmm, domaćica. Domaćica, brate. Mislim da je 279 dinara. Nisam siguran. To nije mnogo. Koliko imamo toga? 500 kilo. Grama, aha. 500 grama, vjerojatno je to. Kaki su? No, okej. Okay. Kao neko čajno pecivo sa čokoladom. Mm. Malo prevlada ukus margarina, ali okej. Okay. Na, margarin se malo više osjeća njima, slažeš se. Tipični oni slavski margarin kolači. No. Mislim tako da mogu ih nazvati. Nisu ni blizu domaćica. Ali ne mogu ništa da zamerim. Ali opet, to je taj, razumeš? Znači, ovo, kao domaći keks. Kao domaći keks, bukvalno. Skoro je okej. Skoro je okej. Margarin, da, ali okej. Okay. Ču bananice sada. Ajde, bananice možda. Bananice, 300 grama, 120 dinara. Smedrevo. I Smedreva. Da, Select Company D.O.O. Bananita. Imamo još neki sok da uzmemo? Imamo čaj, čaj. Imamo čaj, imamo kvas, imamo energetsko piće. Kako lepo miriš ove bananice. Prelepo. Izgledaju dobro, brate. Daj mi čaj, hoću čaj. Samo mi sipaju. Čekaj, brate, samo da vidimo prvo bananicu pa ćemo ono čaj, može, a? Ajde, bananica. O, vidite kako izgleda. Izgledaju jako lepo bananice. Mm. Mirišu lepo. Mm. Ajmo. Mmm, ovo mnogo da. Bananica, brate. Ovo je baš dobro. Odlična bananica. Mm. Baš dobro bananica. Čokoladna bananica baš dobro. Možda malo slađe, ali mnogo dobro. Malo jesu slađe, ali su odlične. Ništa im ne fali, bukvalno im ništa ne fali. Ledeni čaj, litar i po, 63,90. Vesna, brate. Vesna. Mhm. Ali za nje, to je ono što pravi Coca-Cola, tako? Ili jeste? Mhm. Kola je dobra. Da, kola je kidala, brate. I ledem čaj, ali? Jako dobro. Mm. Oni stari ledeni čajevi, ako se nekad sećate, sa breskom, brate, kino, brate. Što je slično kao Nestija, brate.
Za nije? Da, ovo je baš dobro. Podsjeća na Nesti dosta. Nema šećera. Ozmjeno. Da, brate. Ni malo. Nijedan gram. Osjeća se da ima malo šećera, ali da, ovo je baš... Svaka čast, brate. Baš priča, lepa ljudi, priča. Ljudi mnogo prave dobre sokove. Znači, generalno i onaj top kola su takođe bile jako dobro. To je to. Azanija. Da. Azanija. Ne znam gde je Azanija, brate, nemam pojma, ali ovo je... Ali svaka čast. Ovo kida, brate. Tomo, imamo sada čoko šta piće od kokosa. Uuu, to je mnogo dobro. To si jeo već, a? Da. Čoko šta piće sa punjenjem, to je vjerojatno to, 175 dinara, 300 grama. Džaba, ne, ovo je 500 grama, brate. E, u stvari, ne piše koliko od grama. Samo piše 175, ne, ovde na... Aha, jasno. 175 dinara su. NS Bomi. Pravi ovo. Ajde. Da vidimo, evo kako izgledaju. Pazi ovu drogu. Evo kao Rum Casato nešto. Pa, brate, još bolje. A? Još bolje. Ajde, provam. Kao Rum Casato, ovo. Ovo, odlično. Ovo je mnogo. Znaš se već najeo, brate, do ovoga, znaš? Da. Cega po malo se već najeo, bez jebanja. Znaš kako se ja željam, brate, sad kiša, brate, ne mogu ti opišem, brate. Ti ne možeš da ih jereš? Moram, brate, moram, zašto duša mi traži ovo, bukvalno mi ljudi duša traži. Ovo je kao neki Mars, šta je ovo? Ne, nije, brate, ovo je kao nešto... To je kao neke tortice, brate. To piše nebeski, brate, nebeski, jeste. Ovo je zapravo ruski proizvod, vidiš? Da. Ajde, čekaj prvo, imamo ovde draže bombone, odnosno, mi ovo zovemo no problem. Ajde, da, može. Ovo je 369 dinara za koliko grama? 500 grama. Za pola kile. Sve pola kile. Znači, 369 dinara za pola kile, ovo je na ruskom, kako vidim. Znači, ovo je autentično ruski proizvod, najverovatnije. Ima i deklaraciju. Ajde samo da vidimo kako je ovo. Mislim da je ovo možda zanimljivije. Znaš što sam našao trenutno svemu toga, znaš. Znate, ruku. Oh. Da li je kao no problem, bre? Da, te, a? Vidi ovo, i kako je veliko. Veće je no problem, mislim. Vidimo. Da, no problem. Jedan na jedan. Mešta, ovo što nije slatko. Ovo što nije pretjerano slatko. Da. Ima crna čokolada, brate. Znači, identičan no problem, jedan na jedan Štarkov. Pola kile, 369 dinara ovo kida. Ovo me bukvalno vratilo u detinjstvo sada. Čovjek bi rekao, ovo je ubedljivo najbolje što sam probao trenutno. Au. Ovo razbija. Dobro. Ajmo sad ovo. Radit ću uspjeti da ga nađem sad ovdje. 279 dinara. Opet, brate, 500 grama, brate. Da. Pola kilo sam kiša, brate, 200 dinara. 279 dinara ove tortice. Zote. Evo ti, koliko je ovo veliko, brate. Sa kikirikim, koliko možemo vidimo ovde. Da. Jako lepo pakovanje. Evo to vidimo kako je. Trepet. O tako da? Da, trepet. Strah i trepet, brate. Zapravo, brate, ovo je legit čokoladica jebote. Poleo kako je. Sa pirinčom, brate. Sa pirinčom i rižom, brate. Ajmo, vidio, a? Može, ajmo, prijetno. Ovo je heavy duty, brate. Jo, karamela, Ali karamelizovanim šećerima, da. Brate, ali ovo slatko. Ovo je jako jebo, ne ovo. Ovo ću samo da zagrizem. Odlično je, zato što imamo još dosta stvari koje treba da probamo. Odlično. Wow. Bukvalno odlično, moram i nešto... Moram imati nešto kiselo sad, da malo... Dakle, ćemo jednu energetiku da nas dignu, bre. Čekaj, već, polako ću prvo da probam kako je. Gumena. Aaaa, ovo slatko bilo. Vidim koja je cena. Gumene bombone, 229 dinara. Koliko je ovde? Pola kile? Pola kile? Pola kile, 229 dinara. Miris kida, brate. Znači, bukvalno miris kida. Ajmo. To je to. Nešto između gumene i žele bombone. Govođi želatene iz ovde. Domaća proizvodnja opet. Jako lepo. Brate, mi smo probali baš puno stvari i ostalo je za kraj kovis, brate. Rolet. Škrudlo, brate. Škrudlo. Isto ruski proizvod, brate. Isto ruski proizvod. Da, dobro. 76,90. 200 grama. 200 grama rolata, 76 dinara. Nije čak ni 80 dinara, brate. O, miris, brate, alkohola. Aj, brate, odlomi ti se i parče. Znaš, kako ćemo sad ovo, brate? Brate, odlomi parče, brate. To, brate. Au, a? Čekaj, stani, brate, odlomio sam ga kao preko one stvari. Dobro, pa daj ga meni. Oći ti to, a?
Ja ću da znam tu pa. Mogu stiti da ne vrame se. Ne znam što mi je ovo, brate. Sa votkom, brate. Ali je mekano, ukusno. I slatko, brate. Ja sam završio, brate. Ok, da, brate. Mnogo dobro, znači, preukusno. Znači, sve što smo probali... Osim soko. Osim soko. Sokovi su sranje. Znači, ovi sokovi su sranje. Nemojte da uzimate, bukvalno. Ovo je bukvalno bacanje para, ne vredi ni tih 60 dinara koliko traže za njih. Zašto jednostavno nije... Previše loše. Previše loše. Slatkiše su od dobrih do odličnih. Prošlo dobrih, da. Znači, od dobrih do neverovatno dobrih. Ovo mi je za sada možda najjača priča. Dobro. Bananice isto kideju. Bananice su brutalne. Gde su bananice? Evo su tamo. Šta je još dobro? Ovo je odlično. Ovo isto. Ovo je odlično. I brate, ovaj rolat mi se mnogo dopao. Ovo je odlično sve. Ovo je dobro. Da. Ovo je dobro. Sve ovo što u rinfuzu je... Ovo je dobro. I da, ovo je najbolje. Da, znam. Ovo je dobro. Znači, ovo su dobri. I kokos, brate, isto ide u ovo. Kokos ide u odlično. Znači, imamo dobre stvari koje su zaista dobre. I odlično. I naravno ovo. Da, ajde, brate, kid. Ovo je sranje, ovo je katastrofa. Ljudi, opet, cene više nego povoljne. Količinski odlično, znači kupite, znate šta je moj predlog, šta je moja stvar, nemojte da se gnušate, kako to da kažem. Nemojte da vas sramota. Nemojte da vas je sramota što je ovako loši ambalaži. Znate šta je moj savjet, odete u plastikaru, kupite one fancy plastične one kutice i kupite ovo, ubacite tu, sortirate ga, stavite ga u vitrinu, u ostavu, mislim gde god želite ga stavite i to je to. Znači nema ništa, ovo sve vre, znači svaki od ovih proizvoda je dobar. Svi ovi proizvodi se prave, većina njih u Srbiji, dakle, domaća proizvodnja, vjerojatno su male fabrike, da, male fabrike su u pitanju. Podržite male domaće proizvodnike koji prave zaista korektno jako dobre stvari. I to je to, znači win-win za sve nas. Tako da ovo je fantastično i ostalo nam je da probavamo još RNS-ka pića. Tako je. A to ćemo raditi neki drugi put. Generalno naša ocena ovoga što smo probali, 9, ja sam zaista sam 9, više nego iznenađen, ja sam odovan svojima. Tako da opet. Pišite u komentarima da li se slažete ili se ne slažete s nama, da li ste probali i na tome ćemo da ostavimo. Vidimo se u nekoj drugoj epizodi, drugari. Ćao! Ćao!